za te žene. To ne, je greška od 2000. Vidio da su lepe. Lepe su. To Katarina Živković. Ovo, jako mi je drago što sam saznala. Sorry, ti, naravno, ti si mi rekao da ti je otac iz Leskovca. Jedna sam ga pitala da li je bio koji, kako nisam bio, pa bio sam čuj Leskovac. To je tačno ispod Hisara, pa znam gde je ta ulica. Aha, Živkovićka, da. Šta ima novo? Pa, eto, ima svašta. Mi nećemo naravno da se petamo u tvoju ljubav, mi nismo podvučeni žutom. Pusti pa nisam ljubav ni mislila, doktore, da će me to pitati. Kaća, 2011. Šta bi izdvojila? Mnogo toga je, Boga mi, mnogo bilo. Mnogo toga. Bilo je, da li bi bilo tu ljubav koju je Sandro spomenuo? Pusti ljubav. A šta pusti ljubav? Pa ljubav je najbitnija, doktore. Tako je najbitnija. Da je ljubav najbitnija, ne bi bilo prevare, je li tako? Tako je. Ne bih se složila sa njima. Nikako, nikako, imam ja mikrofon. Bilo je tu svega i svačega, bilo je i te famozne farme, bilo je i eto te famozne ljubavi. Glasano za ljubav. Da, i fenomenalna pesma i spot koji takođe, se dobila od iste ja te ljubavi. Tačno, ja bih tu pesmu izdvojila zato što mi se jako dopala, ali ja u toj priči nisam toliko to bitna. Najbitniji je narod i najbitnije publika i ljudi koji su čuli tu pesmu. Ona je zaista prelepa, divna, jedna ljubavna prava balada. Yes. Eto, nju ćemo da otpevamo večeras baladu, sa sve vas, da sa srećnu novu godinu. Ajmo, pa nije tužna, ovo je nije, jedna pozitivna prava, balada. Prava, ljubavna. Srećna nova godina. Srećna nova godina, Kaća, sve da najlepše u 2012. I da slušao baladu koja se zove kako? Ljubav. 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 Ljubav, to je rana ljuta. Preboli je Sandro nekoliko puta. Idemo. Išla bih sve, išla čak na sebe.